Upravo sam udario monitor ako niste mogli da čujete. Gde ste ekipo, vaš čovjek Đoto ovde sa još jednom 30. mini jubilej epizodom srede subscribera. Pre nego što pogledam i prokomentarišem naše klipove, želeo bih da vam pokažem jednu mini reklamu. Tačnije, ovo je još skraćena verzija te mini reklame koja je namenjena samo za Instastory. U pitanju je Player Hunter platforma koja povezuje futbalere, skaute, menadžere i klubove širom sveta. I ukoliko vi trenirate futbal, želite da postanete uspješni, igrate za neki od većih evropskih klubova poput Barcelone, Manchester United, Reala ili slično, predlažem vam da idete na link koji se nalazi dole u deskripciji i link koji se nalazi u pinovanom komentaru, da se registrujete na njihovu platformu, napravite svoj profil. Za šta vam je potrebno, bukvalno ljudi, između 30 sekundi i minut, ne treba vam više vremena, jer treba samo da navedete svoje ime, prezime, email i šifru koju želite za svoj profil i možda vas neko od tih skauta primeti i možda odete u neki od velikih evropskih klubova. U svakom slučaju, hajde sada da pogledamo tu mini reklamu da vidite kako to izgleda. A ljudi, kakav sam Leonardo DiCaprio. A kao što sam već rekao, stvarno idite na taj link koji se nalazi dole u opisu, napravite svoj profil jer je potpuno besplatno, a može stvarno mnogo da vam koristi i ništa ne može da vam odmogne. A hajde sada da pogledamo ove vaše klipove da vidimo da li neko od vas jeste zaista toliko dobar da može da igra u tim nekim od velikih evropskih klubova. Šut neki prvi sa nekih 20 metara, prečka, precizno. Da imamo sad ovog drugog. Uf, lepo. Goša si gleda, plaši lopte. Nema malog Torresa. Evo, njemu je idol Torres, nisu Neymar, Messi ili Ronaldo. Tako da ako želiš da budeš kao Torres, znaš šta da radiš tamo gdje ideš. Samo što Torres sigurno ne promaši ovoliko. Mada u stvari maši i on. Uf, dobar šut. Maši Torres, sjećate se kad je igrao u Chelsea kad je promašio. Solidne makazice. Kad je igrao u Chelsea kad je promašio ono. 87 km na čas. Bravo. Bravo, svaki čas za ovo. Imamo ovdje malo freestyla. Kolut. Evo ovo volim, kad je neko malo kreativniji od drugih, kad uradi neki malo drugačiji trik. ATV, svaki čas. I na kraju šut. U gol. Dobar šut. Dobar šut. Ovo nije ni iz mrtvog ugla, ovo je iza, u stvari jeste iz mrtvog ugla. Ali mnogo iza gola. I to svaka čas. Svaka čas za ovo, brate. Vrh. Vrh, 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 vrh. Da vidimo ove. Ode po burek, preskočio čovjek, ode i Goša po burek. Svaka čast za ovom momci. Okej, ovo je nešto improvizovano kod kuće. Rabona u kofer. Tako se pakuje za put. Da vidimo šta je sad još uradio. Ovo nije moj lajk, to je njegov lajk na video, ali da, vi bacite lajk ako vam se ovaj video sviđa. Da vidimo da li možemo preko 5000 lajkova. Evo, opet sam spakovao. Mitrovski 20, da vidimo ovog momka ATV, ovom malom loptom. Koji uglavnom svako od nas nosi na plažu kad ide. Da vidimo koliko će, uf, malo si mu je poslao. Evo sad. Op, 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 pada uskoro. Da, vidjelo se. Ovaj momak je već slao klip. Prvo je pogodio stativu u onom prvom klipu, sad je pogodio prečku. Evo još jedne prečke. Ok, ovi su spojili nekoliko klipova. Letela je. Kao bombona. Šteta što ovo od prečke nije ušlo u gol. Opet iz zaleta. Dobar. U svakom videu mora da bude jedna ova kompilacija spojenih vaših klipova. Što se kao stvorio iza njega. Dobro. Sad mi to više nije toliko smiješno jer sam se navikao. Bravo, zoveš. Jer sam se navikao na to. Ali ranije mi to bilo toliko smiješno. Ovo je bio neki improvizovani gol. I odličan šut.
Imamo malog sa malo freestyla, ATV, lepo, ATV, uf, uplaši ga mačka. Ispade mu lopta vjerovatno tad, pošto je bio rež. Evo ga, crossover. I šta će još da uradi? Aha, imamo ga gol tamo, da, sad će šutne i prečka. Bravo, ovo je Colonial Sun, ovo je restartov balon. Tako da eto, pozdrav za ljudi iz restarta ako gledaju ovo, ovdje mi igramo često fudbal. Prečka! Eto ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, ako već niste deo ekipe, razvalite to subscribe dugme dole, ne propustite ostale klipove, uključite notifikacije i kao što sam već rekao, posjetite te linkove koji se nalaze dole u opisu i u pinovanom komentaru, napravite svoj profil na ovoj Player Hunter platformi i možda vi baš budete sljedeća zvezda. Vidimo se sutra sa novim videom, do tad budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!